Posle kad sam se ja čuo sa njima, kaže meni vozač, kaže, mi smo te nosili na aerodrom. Nisi, kaže, išao, nego smo te nosili da te stavimo u avion. I to, znaš kako pozovem inspektora, neki čiča u ćeliji, koga isto zatvorili bili. Tog čiču... Da, da, da. I za muškarci. I ovaj, taj čiča imao telefon u ćeliju. Kako, ono, ne znam. Da taj čiča nije bio, ja ne bi mogao da pozovem prijatelja da ja sam bilo po glupost. Su ne znam. Ovaj me rani kurcem, a? Ja sam baš ono...